Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu petla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša bajka. O, kuva majka, kuva snajka. Pred nama je još jedna nedelja vašeg omiljenog porodičnog šoa Majke i snajke. Sa nama će biti pet novih timova, među njima neka poznata lica, a možda bude i neko novo, ko zna. Jedva čekam da vidim kako će se kuvati ove nedelje. Ova peta sezona je poprilično šarena. Zato predlažem da počnemo i saznamo kako će se kuvati ove nedelje. Vreme je da predstavimo timove sa kojima ćemo kuvati ove nedelje. Sa nama je tim Nasković. Verica i Bojana. Dame, dobrodošli, izvolite vaše boksove. Hvala. Tu je i tim Knežević, Anka i Elena. Dobrodošli, dame. Onda neka poznata lica, tim Kostić, Dragana i Nives. Izvolite, dame, dobar dan, na vaše mesta. Dobar dan. Tim Nenezić, Marica i Nada. Dobrodošli, dame. Ćao. I za kraj, tim Milovanović, Radica i Teodora. Dobrodošle, dame. Dobrodošle. Dobar dan. To su naše ovo nedeljne kuvarice, a sada ćemo da vidimo ko će otvoriti ovu nedelju. Ovu nedelju otvorit će tim Nenezić, Marica i Nada. Marica, izvolite u kuhinje. Nado, izvolite. Izvolite u kuhinje. A i vas sve niste prvi put sa nama. Sećam se ja vas, sećam se vašeg jela, svega se sećam. I ja, a i svi mi ovde. Čija ideja bila da se vratite? Pa, njena. Mamina. Pa dobro. Bitno je da ste se složile. Da. Šta je rekao Nemanja? Pa rekao je, ajde, da dam sve od sebe i da napravim najbolje moguće. Škarci obično kažu, neću više. Pa da. Da. Morao je. Morao je, pa kod dobro. Kod oni rade nešto teško. Da. Ništa. Šta mu je teško da jede? Nado, a ko se družio s tobom prošli put u kuhinji? Seka ili ja? Pa ti, Rašo. Ja, pa da vidim, da vidim da se seća. Da vidim da se seća, hoću da je zbunim. A to? Ti se sećaš ko je bio s tobom? Više ne. Seka? Možda je Seka bila. Ja joj pomažem, ali... Eto vidiš. Ajde vidimo ko će sada ja bude kod tebe. Ja sam htela kažem, šetali smo, bili smo jedno i drugo. Dobro. Kod snajki Raša, kod majki Seka. E, jel tebi ovo ovako odgovara? Pa, odgovara mi, mada i Belo je lepo zove. Pa, menjit ćemo se, Rašo, svakako. Pa, naravno. Ti znaš da ću uvijek na kraju biti kako ja hoću. Znam, nego pusti malo da se koprcam. Da, dok se Raša koprca, ja idem kod Marice, Raša ide kod Nade, a vreme je da čujemo i Nemanju. Šta je bilo potrebno da ga nateraju i da se on vrati? Nemanja, dobrodošao kod nas. Bojo, znaš šta? Kako se osjećaš ovde? Lepo je. Sviđa mi se ambijent studije i lepa mi je kuhinja. Jel' tako? Da. Jesi uzbuđen što će tvoje dame večeras da kuvaju? Pa jesu. Pa ćeš posle da probaš? Naravno. Dobro. E, ako je uzbuđenje trenutno na nivou, onda da biramo jelo da vidimo šta će one da spremaju. Može? Može. Izvoli kod Raše. Stani ovde pored mene. Izaberi broj. Na primer broj 5. Koji broj? 5. 5. Iza broja 5. Tako je, Rašice. Zapečena tortilja sa piletinom i čedar sirom. Jedna divna, lagana večera za ponedeljak. Zapečena tortilja. Tortilja sa čedar sirom. Odvrno nije teško. Piletina. Šta kažete vas dve? Odlično. Ja vrlo često ovo ispremam. Zapečena, a u rerni ili u tiganju? Samo ne baš zapečenu, sa manje maske. Zapečena znači u rerni. Pržena znači u tiganju na ulju. Onda zapečena u rerni. Rašo, mislim da sam ja upravo... Ma može, možemo da zapečemo i u rerni i na tiganju. Da zapečemo, dogovorit ćemo i kako vi mislite da treba. Meni lakše u rerno. Nemanja, kako tebi zvuči ovo jelo? Lepo, ja generalno volim ovakvu vrstu jela, tako da mislim da ću biti zadovoljna. Bravo. Super. E, Nemanja, da bismo skuvali to jelo, prvo ćemo da nabavimo namirnice. Zauzmi svoje mesto kroz ova plava vrata na pijaci i sačekaj svoje dame. A vas dve, spremite se za nabavku.
reklame, imate 2 minuta za nabavku. Vaše vreme kreće sad! Sad, izvolite. Imate 2 minuta za nabavku. One znaju pravila. Svaka zaboravljena namirnica, kažnjavate 2 minuta manje vremena za kuvanje. Jeste, to je to. Nemanja, čitaj spisak, taj čoveče. Nemoj u sebi da čitaš samo, neće da izađe na dobro. Viči glasno. Tortilje, piletina, jaja. Dobre, Nemanja. Brašno. Pucaj. Gde su jaja? Pucaj. Prezle. A gde su jaja? Super. Čedar sir. Super. Zelena salata. Tortilja, gde je tortilja? Je li ovo čedar sir? Cherry paradise. Ne vidim tortilju. Krastavac. Seko, mogu pola pijace da zaborave. Što? Stići će za 20 minuta. Šta? Mogu da zaborave 300 namirnica. Jaja. Stići. Jaja, gde su mi jaja? Brašno. Pusti ti to, Raša, stići će. Cheddar sir. Zelena salata. Koliko puta si pričao da se na lakim jelima najlakše pogreši. Sad imamo i greške, oduzimanje minuta. Pusti to, više ništa ne verujem. Jeste. A gde su jaja? Piletina. Još 50 sekundi. Jaja. Gde su jaja? Upravo si. Mi smo nezavršena jela prošle nedelje. A nismo ni počeli. Da. Cheddar sir. Zelena salata. Cherry paradise. Mislim se, Raša, da se nikad nije desilo da neko završi jelo, da ne servira. Nije se desilo. Šta još? Eto, uzme pere, suđe, neće servira. E, ali nemam jaja, beko je snaša jaja. Ima jaja. Pa nema našo jaja. Sad ću ja da pazove za čas. Kod mene nema, bre, jaja. Ima, iza ne ide pogledaj. 15 sekundi. Pa tako, tako, tako. Iza ne ide pogledaj drugom. Pa nema jaja. Jesu proradile ove nove kogu? 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Napustite pijacu, gotovo. Ništa ne smete uzeti više, gospođo. Izvolite. Gospođo! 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 Gospođo, odviš. Kako kaže ovaj... Pa nema nešto. Gospođo! Gospođo! Kako je bilo? Ste rekli nema jaja, a... Sakrivena. Pa naravno, pa treba da tražite malo. Šta ste mislili, će vas zovu jaja? Mleko ovako, jaja iza. Ma nemojte, pa to kući da nam tako bude složeno. Ovde nema. Hajde da vidimo kako ste prošle vas dve. Nemanja, izvoli. Tortilje. Tortilje, samo malo. Tu su, bravo, dalje, Nemanja. Piletina. Piletina. Piletina, gde, gospođo? Tu je. Tu je, bravo. Jaja. Jaja. Tu su. Tu su, dalje. Brašno. Brašno kod vas. Tu je. Dalje. Prezle. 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 Ne, ček, šta je ovo? Ovo je keks, ovo je keks. Kod vas? Ima, ima. Prezle. 2 minuta manje. Dalje? Cheddar sir. Cheddar sir. Evo ga, kod vas. Mi nemamo. Nema, 4 minuta manje. Dalje? Zelena salata. Nemam, ja nisam... 6 minuta manje. Nisam našla. Dalje? Cherry paradise. 8 minuta manje. Dalje? Dobro. Pa, jel moguće? Krastavac. Čega? Krastavac? Tu je. Dva. Dalje? I limun. Šta je dalje? Limun. Limun. Tu je... Ali ja imam ovaj paradajz. Nisam našla čerbi. 4 zaboravljene namirnice, 8 minuta manje za kuvanje, ništa strašno. Mogli ste i 28 minuta da izgubite. Nemanja, tebi hvala, a vas dve se pripremite za kuvanje. Kod nas se meso ne tuče, to znaš. Jedino što se tuče u ovoj ovde kuhinji je Raša. Jedno pitanje je, da li mogu da ocenim jelo, ali da ga ne probam? Ne, a što? Šta ne jedete? Jedem sve. A zamisli, mi završimo i kažemo pobedniku, dobio si milion, ali nije pravi milion. Nije pravi, veštački. Da. Pre nego što pređemo na kuvanje, birat ćemo tajni sastojak. Dakle, obe imate pravo da uzmete po još jednu namirnicu koja će vaše jelo učiniti bolje. Osnovna ideja je da snajkino jelo bude spremljeno na malo moderniji način, dok kod majke očekujemo malo tradicionalnije. Koliko je to moguće s ovim jelom, to ćemo videti. Ali svakako imate pravo na još jednu namirnicu, a vaše vreme kreće sad. Izvolite na pijacu. Imate 10 sekundi. Prošlo je 5. Gotovo. Kako vreme leti u dobrom društvu. Da, da, da. Dobro. Snajka, isteklo vreme.
Marice, vi ste uzeli pavlaku. Da. Zašto? Pa da bi malo premazala tu tortilju, da omekša. Da, da bi premazali tortilju, dobro. Da, pošto ide piletina, pa dobro, da nije na suvo. Mi kažete vaš proces u tri rečenice, bukvalno kratko proces, šta ćete uraditi na brzinu? Pa prvo da iseckam piletinu, propržim, znači iseckam čeri paradajz, malo salate, krastavca, u tortilju namažem pavlakom i sve stavljam u nju. Porađate to sve, i posle narendam kačkavalj. Dobro. I ovaj za pohovanje da se spremi. Dobro. To je to. Dobro, hvala. Mislim da je majka dobro izabrala tajni sastojak. Nado, da? Ti si takođe uzela, ti si uzela kečup. Ja sam uzela kečup, da. Dobro, zašto kečup? Pa eto, nekako mi se čini, a ja volim da kada pravim pohovano, kao što će biti u ovom slučaju, da imam, da kažem, neki sos, umak. Tako da... Dobro. U tri rečenice, tvoj postupak za ovu tortilju. Kakav će biti? Pa, ovako, ispeći ćemo prvo piletinu, onda ćemo da je nafilujemo da bude onako malo zdraviji deo sa salatama i kasnije ćemo malo nezdraviji deo da ispohujemo, tako da, eto, bit će. Dobro, dame. Zdraviji deo da ispohujemo. To. Ne zdraviji. A ne zdravi, ja razumela, zdraviji deo da ispohujemo, rekao, to zvuči lepo. Što, može? Dobro. Može, na svinjskoj masti. Čuli smo vaše procese. Imate 52 minuta, a vaše vreme za kuvanje kreće sad. Srećno. Evo ovako, odmah da vam kažem, iz boksova, majki i snajki, ne sme da se čuje ni jedna reč dobacivanja dok se kuva. Ukoliko se to bude dešavalo, gubit će na minutima svako ko bude kuvao u kuhinji. To da znate, to su nova pravila. Takođe su nova pravila da imamo kažnjavanje u toku kuvanja. Sve što pogrešno se uradi, Raša će objasniti šta je to tačno urađeno pogrešno i kazniće se sa minutom. Kažnjavamo neke kardinalne greške, neke stvari o kojima pričamo već dugo, dugo, a vi ih ne usvajate, tako da smo odlučili da u ovoj petoj sezoni budemo malo strožiji. Sa druge strane, noviteti su da perete sudove. Dakle, sve što iskoristite i što budete, kada završite vaše jelo, sudove, dakle, morate oprati, kuhinju očistiti da bude čista, kao kad ste ušli u nju. Sudovi se operu, obrišu i vrate na mesto. To je, dakle, uračunato u zadatak. Ukoliko to ne uradite, zadatak se smatra nezavršenim i jelo takođe nezavršenim. Po meni su pravila drastično promenjena. Ja sam iznenađena negativno. Imam i ja neki strah od tih novih pravila. Zato ja mislim da se sve promenilo u odnosu na prošlu godinu. I ja mislim da je teže. Nado, da. Mlada domaćica. Što tučeš meso, Nado, sestra? Ne, ja dobro, to malo jače da bude ovaj... Kod nas se meso ne tuče, to znaš. Ne. Jedino što se tuče u ovoj ovde kuhinji je Raša. I ništa više. Šalim se, samo ti radi, samo dobro. Ti radi, nego ovaj... Ja to malo ovaj volim da kao bude mekše. Da. Ja imam neki drugačiji stav, ne ja, nego generalno ovaj, došao sam do toga, ali ne smijem više ni da se ponavljam. Da meso apsolutno ne tučem. Ako mi treba tanko, rastanjujem ga nožem, eventualno malo ga stisnem rukom. Jesi je sve. I ruki meso. Početak pete sezone imali smo onako prilično, u stvari takmičarke su imale prilično grešaka. Da. Sećaš se, nije bilo pranje ruku, nije bilo pranje mesa, tako da ni ne krenemo, već kažnjamo. Dobro, ajde ti malo radi, idemo mi malo kod majke. Majka već filuje tortilju. Ne. Pa ne, maže se. Šta je ovo, Rašo? Ovo je greška. To je, ovo je nešto znak za novo u petoj sezoni. Ja misla, ja pogrešila. To je, vi ste pogrešili. Ja. Vaša barjača se zadnjih 5 minuta pržila. A znamo i to pričamo od prve sezone, prvo kroz šalu, međutim, nema više šale, sad moramo biti ozbiljni da kažnjavamo. Dakle, varjača ovako, ne sme da bude u tiganju, odnosno u šerpi. Malo treme. Ali minut manje. Nije tu ništa strašno. Šta si misli da je kazna gotova? Šta ti Rašo, kazni šta tešiš? Ja mislila kazna i da više ne kuvam. Ej, kad bi to tako bilo, samo minut manje imate. Ništa to strašno. Evo, sad ćemo ovako. Jel mogu ja da u rernu stavim? Ne znam ja kako vi možete. E, mi ništa ne samo pričamo. A ništa. Vi kako želite, ja mogu da vam uključim rernu ako hoćete u rernu. Može. Dobro. Ja se izvinjam. Dragana, imali ste pitanje? Da, jedno pitanje je, da li mogu da ocenim jelo, ali da ga ne probam? Ne može, naravno. Pa znate šta?
Ne, a što? Šta ne jedete? Jedem sve. Ali samo sam postavila pitanje, ništa više. Hvala na odgovoru. Znate šta, to možemo u komentarima ćemo nekako, ali mora da... A zašto? Kažete sad, mora nešto da ste kažeš. Vidjeli, verovatno. Videli smo nešto. Pa, možete posle, možete da ne. Prvo ti kažete posle, neću zbog toga... Možete da kažete... Ne bi nikome da se zameram. Šta ne bi? Pa to nije zameranje, to je isto za kaznu. Pa, Dragana, vi ste se već zamerili ako pitate da možete da ne probate jelo. Ja ne mogu, na primjer... Pa nemojte polovično, kažite šta. Reći ću konkretno, gde ja mislim da je gospođa pogrešila. Gde? Znači, kad je sekla meso, izbrisala je ubrusom, ok, ali posle onaj prljavi sunđer zajedno sa deterđentom, prebrisala, pa posle uzela... Dasku, da. Ne opraniš. To nismo videli. Sunđer, bili ste bili tamo. Da. Pa sa čistom sam papirom prebrisala i čistom krpom. Ali ste sa sunđerom koji je za sudoperu ima na sebi... Tako je. I zato sam pitala da li ja mogu da ocenim jelo, a da ga ne probam, mislim. Ja čisto zbog gastro problema. Da, evo, sa Rašom vidite to. Što se tiče Draganina opomene o higijeni, ja mislim da sam to uradila kako treba. Možda nisam pod česmom oprala, ali je bilo... čisto i uredno. Znači, jedina zamerka je možda je bila zato što je sunđerom direktno išla po dasi, što možda nije po meni trebalo je pre možda da je oprala dasku i ubrusom samo obrisala dasku. I to je to. Ja mislim da je ovo gotovo. Trebalo bi. Ako ti misliš, ja mogu jedino da se složim s tobom. Dakle, servirat ćete na 6 tanjira, na 7. tanjir serviram ja. Kuhinje moraju biti čiste, sudove morate oprati i, naravno, to se podrazumeva, jelo mora biti spremno, jestivo i servirano. Gde mi je sobo? Marice, za malo šećer u prahu, a? Za malo. Ovo je valjda so. E, to je so, da, to je so. E, to je ono što sam rekla, morate da vodite računa. Dešavalo se i šećer u prahu i šećer. Da, moraš da vodiš računa. Svašta se desi kod nas. Ali dobro, to je sve u duhu borbe. Dame, pošto vi već imate ovaj vaš način, sada ću vam ja reći kako sam ja to zamislio, što ne znači da vaš način i postupak nije ispravan. Brašno, jaja, prezle. Sam zamislio da se piletina ispuhuje. Pa onda ta pohuvana piletina da se napravi kao neki miks salate. A ja sam mislila cijelo. Ne, ja vam kažem kako sam ja mislio. A vi možete slobodno, zato sam vas i pustio da vi radite na vaš način. Ja sam mislila cijela tortilja da se... Ali to što hoćete da ispuhujete tortilju, to je isto okej. Nego ja, eto, čisto malo samo da kažem i da pričam i o tom nekom... drugom načinu. Ova varijanta sa pohovanom piletinom, to vam je ono kao wrap. Ima u jednom poznatom lancu brze hrane, baš ti wrapovi sa tortiljom. Snajka mi deluje vrlo vešto i spretno u kuhinju i spremanju. Majke, inače, znate da imate kod vas u redovima i jednu finalistkinju iz prošle sezone? Ne znamo. Ne znate? Ja ne. Evo je gospođa. O, bravo, Dragana. Dakle, bila je u finalu. Bravo. Dogurala je do finala i četvrto mesto ste zauzele. Da. Tako da, vidite, sad možda razumete njen stav i njenu... zamerku i potrebu da istakne na eventualne greške. Tako da, verujte mi, nemojte samo, Dragana je malo prekla, da se ne zamera. Nema ovde zameranja, ovde smo svi, tu smo da spremamo, da se družimo, da naučimo, tako je. Verujte mi, ja najviše učim iz grešaka. Dođete tako u neku fazu kad... jednostavno morate gledati greške kako bi još nešto naučili. Možda ste baš i vi tako radili, ali kad pogledate da neko drugi radi, shvatite da je pogrešno. Tako da, Dragana je, u stvari neću da je hvalim, vidjet ćete sami. Da, ne bi došla do finala da nije zaslužila.
Dame, vreme je za kviz. Jeste spremne? Da. Spremne, ne, spremne, morat ćete. Spremne, dobro. Ćeš ti prva? Ajde, Nado, ti prva. Ajde. Ajde. Jel nastavljam da kuvam dalje? Prvo pitanje. Dobro. Koje je najmanje nominjeno jelo? Ali ovde je prskalo, brate. Da. Nemanje nominjeno jelo, pa... paste. Uglavnom, da. Paste, dobro. Italijanska kuhinja. Drugo pitanje. Šta ti najbolje spremaš po njegovom mišljenju? Palačinke. Dobro. Hvala. Marice, takođe i dva pitanja za vas. Izvolite. O nemanjinom mišljenju, koja od vas dve bolje kuva? Pa na mladima se dosta, ona radi modernije. Mislite Nada da kuva bolje? Da. Dobro. Samo jedno pitanje, izvini, moram da presečem. Šta će vam brašno za jaja i Pavlo? Da prelije. Sa brašnom? Pa malo da bude gušić. Ne treba. Ne treba vam brašno. Ne treba. Nemojte, nemojte. Dobro, pa ne drugo bi, pitanje. Samo da pre... Koji je Nemanjin omiljeni sport? Pa ja, ne, nije mi sportski tip, ali... Pa šta voli da gleda? Pa ja mislim fudbal da voli, košarku. Dobro, nastavite dalje, dobili smo vaše odgovore, vidjet ćemo kako će se Nemanja snaći. Seko, znaš koji je moj omiljeni sport? Znam. Koji? Osmica po tanjiru. Ne. Nego? Šah. Šah? To nikad nisam volao, ni znam da igram to. Pa sediš... Znam da imaju kraljice, kralja, pijune, to sam pevala u pesmi pa sam saznala što je šah. I to je to. Jeste. E, da, spot ti poslednji let ima veze malo sa šahom, koliko se sećam, jel da? Da. Jeste. Većam se. Ošto je dobro, ono je film, čoveče. Jeste. Ozbiljan film. Za to vreme pre toliko godina, pa to je za film. I za ovdašnje, sadašnje vreme je isto. Da. Kad pogledaš sad sve, kakve su limunade krenule. Dobro. Ti si zadovoljna sa svojim jelom, idem ja. Aha, dobro. Da vidimo. Evo, sad će u Renu. Kod Marice će tortilja. Boga mi Rašo, ti reče, tortilja će biti brzo, tortilja ovo, tortilja pa, ono, prođe baš... pola sata, tortilja nije ni u Rerni. Evo, tako gotovo. Da, Rašo, molim te, nemoj mi ju napred. Nado, da? Moj ti je savjet. Dakle, samo je dobro, prvo je sad na ovu stranu i stavlja zapečeš, se da pečeš. Da ne pokuješ. Ne moraš da pokuješ, bit će komplikovanije, znaš, bit će ukus... E, bit će ovakav ukus, bum! Dobro. Nemanja, dobrodošao nazad. Da se dođi ovde kod mene. Vreme je da malo zakomplikujemo kuvanje tvojim damama, iako im nije neki zadatak. Izaberi neka od ova tri polja. Zadatak. Zadatak. Nemanja je odabrao zadatak. Izvoli, Nemanja. Hvala ti. Dakle, zadatak, dame, zadatak koji vas očekuje je... Sad morate sa svim stati, ništa ne radite. Ne smete nastaviti dalje da kuvate, ništa. Dok ne izvršite zadatak. Zadatak je služi majka, služi snajka. Majka će svojim koleginicama, majkama spremiti kafu, gore imate džezvu, kafu, sve iza vas. A snajka će svojim drugaricama iscediti nešto tamo od voća šta ima, može pomoranđu napraviti kao limunadu. Dok se zadatak ne izvrši, nema pravljenja hrane dalje. Što pre završite zadatak, pre ćete se vratiti procesu kuvanja. Predlažem vam da požurite. Tu je džezva, sipajte vrelu vodu, tu je kafa. Koliko, ko pije? Ne pije se. Svi. Piju svi. Ovo je zadatak. Vi spremate četiri kafe. Edo. Ko hoće popije, neko ko popije. Ko hoće šećer, ima posebno, pa mu dajte, pa neka se služi. Jel treba jedna čaša ili četiri? Dobro. Ali razblaži, napravi kao opušte. Limunadu. Ne treba ti sad pet voćki. Ubrzaj se, snađi se. Pa da. Svakom je pomalo, sipaš im vodu i to je to. Šta je smešno? Pa malo smo sipali vruću vodu, ali... A pa dobro, to je dobro, ovo je za želudac. Vruću limunadu, ona je topla dobra limunada za, je dobra za malo za stomak. Pa dobro, topla limunada se nekad i pije. Jeste, jeste.
Nado, ti si završila zadatak. Snajka se snašla super u igrici kad je cjedla pomoranđu. Odradila je to jako brzo i lepo je ispalo. Marice, kako napreduje jelo u rerni? Bravo. O, Maricino jelo, dođi da išrašo. Vidao sam. Jana, onaj moj stari znač. Zažuljalo, nabreklo. Samo da nije bilo daske one. A dobro. Lepo sam ja to očistila, ne brini. A dobro. Majka se dobro snalazi. Mislim da će biti to dobro. Pa snalazi se. S obzirom kako sam očekivala, dobro. Jeste videli? Video sam malo pre još. Vidite, ko giba. Ko giba narasla, video sam. Ko giba, baš je lepo, dobro. Ja mislim da će i dole ovo da se zapeče, jel da? Hoće, hoće, imate vremena, taman. Ketchup, limun. Gde da stavim ovo što je višak? Prosto gledam da li ću sve da stignem, šta je sljedeći korak, pa onda gledaš vreme, tako da uopšte nije jednostavno. Ali eto, vidjet ćemo. Evo je greška. Šta je, Rašo, greška? Viljaška u tiganju koji ne smije se grebe. E, kako? Evo ti ovo. Gde? Aha, dobro. E, sad ću ti objasniti šta je. Da okrenem. Ovo je eventualno tako je. Znači, dobro. S tim možda okrećeš. Nikako ne bi smjeli sa metalom da stružimo... Da se zagrebe. Jasno, jasno. Okay. Ne ometaju me kazneni minuti, s tim što ume da bude onako malo frka kada se desi, ali nije strašno. Bravo, majke skuvale, dobile su kafu tačnije. Hvala. Dobit ćete i šećer, ko želi. Dobile ste, bravo. Dobile smo. Izvolite hvala, u kuhinju. Hvala, hvala. Izvolite u kuhinju, nastavite, hvala. Sredite sve što treba još. Završili ste svoj zadatak. Dame. U vezi sa ovim greškama, malo pre smo opet progledali kroz prste Nadi. I sada evo baš Seka i ja komentarišemo kako smo sigurno barem jedno 5-6 minuta oprostili. Dakle, kao što sam rekao na početku... 5-6 grešaka. Grešaka, to je minuta. Ono što ne bi kući uradile, nemojte ni ovde, nećete sigurno staviti kući tanjer na masnu podlogu. Nećete sigurno kući oprati suđe samo vrućom vodom i skloniti. Dakle, bukvalno se ponašajte kao da ste u vašim kuhinjama. E, kad si to rekao, neverovatno je, baš sam gledala. Skoro pa svaka druga u kuhinji pere sudove, ne koriste deterđent. Je li to realno? Pa možda ne smatraju ovo pravom kuhinjom, iako se ovde jede. A zamisli, mi završimo i kažemo pobedniku, dobio si milion, ali nije pravi milion. Nije pravi, veštački. Da. Mislim, kako? E, pa iskreno, meni se sviđaju ta nova pravila. Malo je zahtevnije, što znači da je to podignuto na neki viši nivo. Samim tim, u samom startu će se odvojiti bolji. Tako da je meni to skroz odlično. Pregorala. Pa? Pregorala je. Zezaš? Majke, da vidim. Smorila sam se. Pa zato što dok si okrenuli? Pa, ostavila sam je duže. Ovo je odjednom krenula vatra i... A da ti nisi sklonila, ona bila uključena ringu. Pa, da, odjednom sam... Odjednom je buknula samo i pregorala je. Skini to, bre, nožem. Ostruži onako kao tost kad se zapeče. Ovako? A da. Probaj da skineš. Teška priča. Reckavi nož, imaš tu narandžasti reckavi nož. Stavi tortilju u jedan tanjer i onako sa nožem malo istruži. Grebi. Da. U stvari, samo da skineš to gorko. Možeš i na rende, šalim se. Ne šališ, ali kad su veće površine, pošto dešava... Pa vrelo je, vrelo je, vrelo je. A i Seko, super ti je to savjet. Kad je veća površina, desilo mi se malo da uhvati neko prasence, onako, znaš. I rende to najbolje radi. Je li ti lakše sad kad je rekao Raša da se njemu desilo? Jeste. Dešava se. Pa verujem da se dešava, naravno, svima se dešava. Ja se znam, meni se to ne dešava. Ne. Pa, ko kuva, njemu se dešava. Da, da. Jel tako? Ko ne kuva. Ćao! Šta piše, šta piše? Ćao! Piše masno. Ćao, ćao, ćao. Inače, jedno pitanje za Snajke. Rende. Osim za rendanje povrća, zašto još može da posluži? Za hurmašice. Okej. Kolače, generalno. Super, ali nisam na to mislio, ali olakšava jednu jako tešku stvar. Kako da znamo šta si mislio? A,
Mi treba da čitao misli. Pa kako tebi monitor čita misli? Ajde, pročitaj mi ti misli tebi. Pa za sir. Osim za rendanje, namirnica, zašto još može da služi? Kao jedno pomagalo. A da nisu hurmašice. Da nisu hurmašice. Isto čistimo nešto sa tim. A ribu! Krljušti, hop, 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 hop. Vidi se ko posti, ko čisti, bravo. Ne, nego sam vidio od koga sam učila. Nezgodno je kad čistite ribu pa ono leti i ostalo. Mnogo brže, uzmete rende, veća je površina i iz dva puta očistite krljuš od ribe. I onda ovako da ga samo. I ti imaš već šest. Evo je, greška, Nado. Da. Režeš na tanjiru, kardinalna greška, reže se na dasci, žao nam je. To ti je minut manje samo, tako ti nastavi ništa. Nastavi da režeš na tanjiru. Nastavi da režeš, ali eto, čisto da znamo, u tanjiru se... Nikako ne režite na tanjiru. Još šest minuta, dragi dame. Tokom kuvanja atmosfera nije bila baš napeta, ali nije baš ni bilo prijatno. Mislim da će Snajka sve stići da uradi za to vreme koje ima. Ja mislim da je gotovo. Gde hoćete da stavim? Ovde, da bi isekla. Dobro. Stavim ja moje rukavice ove. Bravo. Vaše, gotovo, super. Znate da vam je ko Snajke zagorelo? Šta je zagorelo? Pas. Ugljenisano, pohovano. E, viš sad, Snajka, a znaš šta ti je to? Ću da ti kažem. Šta? Nisi poslušala Rašu. Lepo ti je rekao da ne pokuješ, a sad ti je jelo izgorelo. Kad imaš master šefa i on ti daje savjet, samo ćuti i slušaj i ne pitaj, veruj mi. Ja sam htjela da ispuštujem sve. Pa razumem, ali ako ti on dozvolio da ti ne pokuješ. Kako da iseče? Šta mislite na koliko delova da iseče? Ti si htjela, jel, sad si nam dala i sedmi tanjir ima. Tačno. Ali ima tri, to svi. Greškama se uči. Tako je, pa jesu. Seko, imamo ovdje situaciju, dođi da rešimo ove razlomke. Ako po pola i sečem za njih. Kako ćemo, kaže sad, ovo da rasporedimo na sedam tanjira? Ima tri tortilje po pola. Kako ćemo to sad? Svaka po tri. Napravite devet komada i to je to. Dva, kako da je šest? Kako, kako? Sečete jedan, dva, jedan, dva. Tako je. Devet komada ćete dobiti. Tako je. To vam je četiri. Dobro, ovo je krispi. Baš. Ajmo ponovo. Krispi, krispi. Jedan, dva. Da. Jedan, dva. I dobit ćete devet komada. Hoćete kalkulator? Ceka carica. Ona je strašna. Tri reda vodoravno, tri reda horizontalno. I jedno mesto prazno. Ne može horizont kad je ovo tri su tortilje. Ajmo sad još jedan ovako. I ovako. Pa tri vam i govorim. Da. I ovdje sad još jedan i to je to. Pa da, pa to smo tako. Eto. Super. Jel može? Jel imate devet komada? Ne, zbunili ste zato što znam da su ovdje... Ja možda iz matematike imala dvojku, ali znam, verujte mi. Moj, ja sam matematičar, nije problem. Vi jeste. Ni Seka ni ja nismo matematičar, jel su procenti u razlomke odlično razumemo da znate. Tačno. Ja posebno, ja procente ne računam. Ne. Ne. Majka ima tremu i razumem je, s obzirom da je prva... Prvi put. Ovo je tortilja gibanica. Marica, čime ste se vjerno bavili? Ja sam kožarski tehničar. Dizajner obuće. Jest, jest. Znam da sam pričala o tebi. Dame, još tri i po minuta. E, gde mi je... Sad ću ja sebi. Jao, kako ću ja to da izvedem? Snajka, kuhinjica malo nije čista. Ne, Snajka to tako malo razbaškari. Pa dobro, ali trebalo bi da se oprišava mast. Kako se snašla moja Snajka? Evo, evo. Dobro. Ovo, ovdje mast. Malo se ubrzajte obe, imate još tri minuta. Malo se ubrzajte, imate još tri minuta. Sve što se ne servira kao da nije ni spremljeno, to smo imali prošle nedelje. Snajka spremila jelo, nije servirala, krenula da pere suđe i prazan tanjer, gotovo vreme, doviđenja. Neocenjena, odnosno jedinica i to je to. Ocenjena je sa jedinicom. Tako je. Ti servirao svoje? Ja završio. Sve završio. Ju, kako je ovo dobro, ali mogu i ja da jedem.
Gotovo, Snajka. A, samo što nije. Ozbiljno. Ostalo i za mene. Ostalo i za vas, gospođo. Da. Dobro. Nemoj slučajno da nema za vas. Ajmo još malo kuhinju da bude čista, sređena, kao kad ste ušli u nju. To je poenta. Još znam ima to. Šta ću sa viškom? Stavite tu tako. Ostavite tu baš tako. Sve je servirano, da? Snajka ima još da očisti kuhinju za 2 minuta do kraja. Jela su servirana. One imaju još 2 minuta da srede kuhinje. Naravno da će stići. A to znači da je vreme za degustaciju. Nije da nije prijelo ovo. Wow. Kako okay. Si ti divna, malo više zapečeno, ono izgorelo. Po meni je ovo malo žitkasto. Skupi hrabrosti i kaži javno koja od njih dve je pravila to bolje jelo. Pogodio si! Prijatno, majke, prijatno, Rašo. Hvala. Rašo, Šora. Rašo, Šora. Šora, Škoda. Raska. Sedi se. Hrska se. Čuj tebe, hrska, cedi se. Lepa ova gibanica, a? Gibanica piruškova. Gibanica sa čedra sirom. A dobro. Hvala. Nije da nije prijelo ovo. Wow. Malo mi se zavantalo. Prijatno. Hvala. Prijatno, Snajke. Hvala. No, ne, okej. Okay. Prijatno. Spolja gladac. Ne ukrećite. Pa dobro, šta? Pa da znaš da smo prošle nedelje imali ubeđivanje da je ovo rešeno, ne zagorelo. Malo je gorčo. Da. Ti isto to kaže. Ja volim kad je prepečeni, ali ne ovoliko. Dobro? Da, da. Probali smo oba jela. Vreme je da čujemo komentare Majki i Snajki. Snajke, kako se Nada snašla? Teodora, izvoli. Pa, mislim da se snašla dobro, ali mislim kritika mi je najveća zato što je bila masna površina. Čak je Sjeka opomenula par puta i vi isto, ona opet to nije poslušala. Radila je malo po svom. Ukusno je, samo što je malo više zapečeno od ispod i to je to. Okay. Kako si ti divna, malo više zapečeno, ono izgorelo. A nema vez, dobro. Bojena? Pa Nada se lepo snašla što se tiče spremanja, meni je taman kako treba. Hrana je jedino što je malo izgorelo, ali nema veze, dešava se. Ali s jedne strane. Mogli smo da jedemo kodinu. S jedne strane, ali onaj ko, da, dobro. Ko pravi, taj i greši, tako da. Hvala. Elena? Super se snašla, mislim, jeste zagorelo, nije po mom ukusu, ali dobro je. Lepo si rekla, nije po mom ukusu i svaka ti čast. Nives? Jedna velika zamerka za kosu, koja je letela na sve strane, a mislim da je to trebala da zna. Nije dobro ispohovano i izgorelo je, tako da meni ovo nije to što je trebalo da bude, jelo jako prosto. Dobro. Dobro. Hvala. To je to. Kad god kažemo da je nešto prosto, ono ispadne na kraju komplikovano. Šta ti kažeš, Nado? Pa, slažem se sa tim. Tako da, eto, hvala Snajkama na ocenama. Pa, pehovi se dešavaju u kuhinji, to je nešto normalno. Dešava se, eto, da kažem, pazit ću na, prihvatit ću sve ove kritike. Nado, samo se meni to nikad nije desilo. Nikad, zamisli. Verujem, delo je tako. Seka kad kuva, ono stavi kosu u punđu, znaš. Da, znate šta mi je rekla Nada? Seko, ti bi bila fenomenalna za vojsku. Reko, što? Dobro, naređujem sigurno, kaže da. Dobro, čuli smo komentare Snajki, čuli smo Nadu, vreme je da čujemo Majke. Da čujemo Majke. Verice, izvolite, kako je Marica kuvala? Pa, uglavnom nije loše, ali po meni je ovo malo žitkasto. Dobro. I mesto ovog svežeg krastavca ja bi po mom ukusu stavila
kisele krastavčiće. Dobro, one su iskoristile recept koji je zadat i to mora da se ispoštuje. Da. Dobro, hvala. I ono što su imale. Da. Ana? Jelo nije loše. Piletina je jako lepo spremljena. Hvali mi malo više začina. Ja bih to malo više začinila. Dobro. Zbog ukusa, inače, sviđa mi se. Hvala. Dragana? Ja imala sam zamerku na onu dasku. Dobro, to smo već pričali, da. Ja se izvinjavam zbog toga, ali zaista sam morala da kažem. Onda, po meni je, evo, njoj je donja kora prepečena, a, na primjer, meni je živo, eto to. Malo više začina da je... Svakome je različito, neka voda kako se iseklo parče ispeklo. Dakle, nije iznivelisano, razumem šta hoćete kažem. Da, to, ništa više. Kaže, Marica, nisam ja pekla, nego šporet. Pa, Marice, pekli ste i vi. Pa... I mi smo krivi da pratimo, ne možemo tako da kažem. Dobro, Radica? Ja hoću da kažem da svaka čast to je stigla na vreme. Da. Pa imala je sat vremena za tortilju, pa zamislite još da nije stigla. Još imala i zadatak. Pa imat ćete i vi zadatak. Skuvala nam je kafu, možda ja neću imati zadatak. Zadatak svi imaju, gospođo. Da, svi zadatak, tako dobro. Je. Možda vi niste upućeni, ali zadatak imaju svi. Dobro. Pa, i ovo je, da vam kažem, odmah jedan od lakših zadataka. Da. Znači, da. Ja da se spremim za teži zadatak. Tačno. Sklekovi, trbušnjaci. Tako je. Obavezno. Naopako, nemoj. Dobro, ajmo sad preći na jelo. Tu sam u treningu. Jelo je, nije baš pečeno. Dobro. I fali začina, inače sve u svemu. Dobro. Evo ovako, moram ja nešto da pitam, izvinite. Tortilja, termički obrađen, inače može da se jede živa. Ne, može, i jede se živa. Piletina ispečena, povrće. Mene samo interesuje termin, ovo nije pečeno. Aj, samo to. Šta konkretno nije termički obrađeno, iako su namirnice gotove? Krastavac. Krastavac. Samo krastavac gotov salat. Deluje vruć samo, podgrejan. A kakav je krastavac kad se sve ostalo je u redu. Termički obradi? Ne znam, ja nikad nisam jela krastavac. To je ono što sam teo da, da čujem. Ne znam, ali iskrena. Znam da nešto nije samo kako treba. Samo u salati sam jela sveš krastavac. Dobro, ja samo želeo ovo da kažem. Zbog naših gledaoca, pa svako će neko da pita, čekaj, kako nije gotovo kad su namirnice gotove i ostalo. Da. Piletina ispečena, nemate zamirku na piletinu, a ovo termički. Ok, samo eto tu nedoumicu da razrešimo. Čekaj, jesam ja dobro razumela. Ovde je sad zamirka zato što krastavac nije pečen. To evo sad kad smo ušli u srže, inače tortilje, kaže, nisu pečene. One se žive i jedu. Pa krastavac ne može se peče, mislim, ne razumem, to je salata. To je salata, kineska kuhinja, dakle, varijante sa dodatkom krastavca u jela. Dakle, hoćeš da kažeš da ovo jelo nije moglo da bude nepečeno i živo, nego je... To je ono što sam ja htio dobro. Da kažem. Dobro. Marica, kakvi su komentari, šta kažete? Pa, ima dobrih, ima i sa kojima se ne slažem. Eto, dobro. To, na primjer, sa čim se ne slažete? Ja, na primjer, tortilju kad dobijem sa pljesk, onim girosom, dobijem živu tortilju nepečenu, a ja sam ipak pekla, sve pekla. I ne može da bude nepečena. Ne može da bude. Ona možda jeste gore zapečena, a dole je ostala sočna. Ali sočna, ja je jednostavno to. Tortilja je gotova. Da, ne mogu da, sočno, da se složim s tim da jelo zato nije... Zato što sam stavila pavlaku, jaja, da ne bih... Ima više vrsta tih tortilja. Ali da rezimiramo, tortilja je gotova. Dobro, čuli smo komentare majki, a sada će da nam se vrati Nemanja da vidimo šta će onda uraditi. Nemanja, prijatno, izvoli. Hvala. Ti ćeš probati oba jela. Prvo ćeš nam reći koje je po pomišljenju bolje, a onda skupi hrabrosti i kaži javno koja od njih dve je pravila to bolje jelo. Dobro. Kaži nešto slobodno. A neće da pričaš punih usta, dobro. Kako da priča čovjek žlađe? Pa što se tiče ovog prvog jela, ukusno je možda malo više zapečeno. Lepo, dobro. Diplomata. Dobro. Ajmo, sljedeće jelo. Boga mi, Nemanja, zaloga i ti je pozamašan. Tako se proba, ne dođe mi tu paviljuš pa ovom čačkalicom. Pincetom. To je familijarno. Šta kažeš, Nemanja, koje jelo je bolje? Levo ili desno?
Pa po mom mišljenju, desno jelo je sočnije desno. Dobro. I ko je spremao to desno jelo? Šta misliš? Nada ili Marica? Mislim da ga je spremala Marica. Pogodio si! Bravo! Bravo, Nemanja! Prelazimo na kviz. Pitali smo Nadu, koje je tvoje omiljeno jelo? Šta je ona rekla? Pasta. Tačno. Pitali smo Nadu, šta ona najbolje sprema po tvojom mišljenju? Palačinke. Tačno. Dobro. Pitali smo Maricu, koja od njih dve bolje kuva po tvojom mišljenju? Dakle, Marica, što se ukočila? Ja. Pa, po mom mišljenju... Mislim da bolje kuva Marica. Netačno! I poslednje pitanje, ako tačno odgovoriš, dnevna nagrada je tvoja, ako ne, ništa od dnevne nagrade. Pitali smo Maricu, koji je tvoj omiljeni sport? Pa, ja rekreativno samo idem u teretanu, tako da... Šta je odgovor tvoj tačan? Sad. Ajde, požuri. Pa nisam siguran, iskreno. Pa kaži šta misliš. Koji sport voliš, brate? Reci šta misliš, šta ona rekla. Možda... Košarka. Netačno, rekla je fudbal. Nažalost, nema dnevne nagrade, ali svakako ste bili divni. Hvala vam. Otvorili smo još jednu nedelju. Počelo je zanimljivo, a kako će se nastaviti, saznaćemo sutra. Nastavit će se verovatno reš. Nadam se. Gledajte nas i kuvajte sa nama. Prijatno, vidimo se sutra. Dajem ocenu 9. Dajem osmicu. Dajem ocenu 3, pošto nije lepo ispečeno, zagorelo je. Pa ja iskreno dajem peticu zato što se nije dobro snašla. To mislim da je 8 solidna. Ocena je 8. Pa ja bih dala ocenu 8. Moja ocena je 7.